Potpuno je razumljivo zašto izbegavamo konflikte. Oni se uglavnom vezuju za jako neprijatne emocije, za jako neprijatna stanja koje doživljavamo. A to su i stanje razočaranja, i stanja frustracije, i često smo ljuti, i nekada se bojimo kako ćemo reagovati u nekoj situaciji koja možda može da eskalira. Ponekad se događa da toliko dugo potiskujemo svoje nezadovoljstvo da kada dođe do konfliktne situacije, tada sve zapravo puca. I iz nekog straha da ne ugrozimo svoj brak, svoju porodicu, svoj posao, mi nekako imamo tendenciju da ćutimo, da prikrivamo, da potiskujemo do momenta kada zaista neki razgovor koji može doneti konstruktivne promene i prosto drugačiji način funkcionisanja ne ode u totalnu krajnost. Na našim radionicama u našoj školi razvoja socijalnih veština Mira i ja ćemo vas provesti kroz niz praktičnih alata i pokazati vam bolje načine kako da konflikt postane sredstvo za rast na svim poljima.